Pa ništa, počeli smo vidjeti, radimo, stvarno svetsku proizvodnju, a plata nikakva. Politička deo, pa plate bila onda. Mala plata. Ovi koji su došli da rade, oni su imali odvojeni život. I u praksi oni su imali veće plate nego mi. A došli ovdje i kod mene na obuku i ima veće platu. Razumete, 3-4 mjeseca. I to je nas, nekako smatramo da to nije u redu. I kongres, veći, aj mene predlože delegata, dogovorimo se mi tamo da ja diskutujem, obradim to, pripremim, onda sam bio govornik, tako, sad, mnogo zaboravljam sad. I plenarna sednica. Oni, onaj izvestilac najavljuje, svi koji hoće da diskutuju, da prilože svoje, ovo, diskutovat će se u sekcijama, a na plenarnoj, onda delegati Slovenije, rukovodio su neki pa iz Hrvatske, pa ovo, pa iz komiteta, pa ovo, pa ono. Ja sedim i sad kažem, majko, ovo je naš kongres. Sjedim ja dole i ugrabim govornici, oni, to ne stojte vi, šta hoće? Neposredni radnici, iz neposredne proizvodnje, hoće da diskutuju na svom kongresu. I upalim kongres. Ovo je bilo mnogo radnika. I pustali mene. I ja ispričam i ovu situaciju da već stvaramo svetsku proizvodnju, već smo se pročuli, ali plata niska, plata dole, plata se, ono je sve to. Pa onda još neke probleme, tako imamo, i onda da ovi koji su došli kod na obuku, kod nas ima veću platu, da bi odvojili život, a mi nemamo ništa i to sve skupa. I završim ti ja to tamo, lepo, sve fino, dobijem aplodijan. I u holu, pa su šta, hajde brzo tempu traži nešto da razgovara sa Tomom. Ovi sreza, Zajčar skres i izbor, hajde idem, šta, na razgovor. Pozdravite vi tempe i kažite da ja sam na kongresu, a posle kongresa nek me zove na razgovor. Kada smo raspravili šta da radimo, sad pripremamo se da rešimo. Majdanpek ne može da prihvati sve. Nemamo, bile su male stračale, ono skupa, da mi, para je bilo, da mi prebacimo Majdanpek na neke lokacije. I onda gde ćemo? Ajde u Debeluk, tamo kod stanice. Jedna lokacija. Druga lokacija na Bekluk, kod Rude Glave, kad izađeš. I treća lokacija, ako ne može, tu rušimo Majdanpek i tu. I šta se desilo? Ovi koji penzioneri, rudari, stari, onda nismo imali bušarice da bušimo, da ispitujemo sondom kakvi su tereni tamo. Oni jadni kopali malo, dosadili smo, vukli vodu iz peka, šipali vodu u onoj rupi, podvodno otpada. A to nije bila loša ideja, malo onako. Najjeftinije je bilo Majdanpek ovako. Pa ovo, a najskuplje Bekluk. E, kod Bekluka divot, ali je najskuplje. Jer treba onda da napravimo železnicu za radnike do pokopa i železnicu za Bor. Da? I to je bila najskuplja ideja. I onda ti Bizak kaže, a on je bio odgovoran za... I onda kaže, rušimo Majdanpek, tu gradimo, kako kaže. I tako. Ali je reakcije ljudi? A? Kako su reagovali ljudi? Ništa, svako je želio da krene, da se radi. Da, ali bilo straha da će stvarno da dobije kuće, jer su baš reagovali. Ako da ne, odmah to. Nisu oni rušili njemu kuću dok nije se preselio u stan. Koje je stekao pravo za penziju, otišao u penziji. Mnogi su napustili. Rudnik je napravio spisak. Ove se oslobađa, ali isto imamo vezu kako se je rudnik proširivo, tako smo ih vraćali nazad. Tako i Pisarenko isto otišao, bio je radio u geosondu s bušaricom, čim je počeo ovo, nazad, na specializaciju za bagere i tako. I tako i svi ostali. 83. za 6 mjeseci, u februar.
Jeste bili stalno na ovim radovima? Ja stalno u proizvodnji. Pa možete tome nešto na mene, na mene toliko pritisak vršili ovi da ja pređem plaćeni funkcioner da budem. Ja to nisam hteo. Hoću pošteno, volonterski sam radio. Bio sam član izvršnog odbora Jugoslavije sindikata, Republike. Bio sam i u delegacijama i to sve skupa. Ali ja da budem plaćen nisam to. Zvali me i odredili me ovi iz Republike u Beograd i stan sam dobio i sve. Nisam to vidio. Mi smo vršili prvo utovar sve na jednu stranu. Znaš, utovari, sad taj kamion dok izađe, dok onaj signalista pokupi ono, ako padne neki kamen, a dok se parkira, bager radi, mašina stoji. I onda ja kažem ovom poslovođi, pokojni, majko, kako zaboravljam, sjetit ću se, kasne godine. Kažem njemu, a zašto ne bi mi napravili jednu luk jedan ovako i da se parkira odmah dok ja tovarim ovoga drugi da mi se parkira tu. Da ja ne čekam sad, mašine radu, trošimo sve, a i posle dok se ovaj parkira pa opet tako. Kažem, po nevasu da više da je dobro, ajde ja ću da porazgovaram s ovima u mašinskoj dole, da li ne mogu to da urade. Pa odak sebi sve, pa napravimo skicu kako ćemo. Kako zamišljamo to da bi prebacili kabel. To i da, i oni uradi, mi probamo, kak, proizvodnja dupla. Tovariš ovoga, ovaj, daš mu signal, još nije krenuo, ovaj već je parkiran tu, odmah na drugu stranu, i tako. I tu smo prošišili Amerikance, teoretski, a ne praktično. I ono što kaže, teoretska mogućnost kapaciteta ovog varara, toliko, to smo mi postigli, oni se Stanišić, inženjer Stanišić, doveo jednu ekipu, došla jedna ekipa Japana, oni su čuli. Došli, oni čuli, pričali i ovaj Stanišić kaže, Vaso, imam tu Japance, sad se oburkamo šta. Čuli, kaže da smo mi prešišali ono, pa što? Pa evo došli da se uvere. Lili, rekao, kod mene taman uslo imam za to dušu daje. Ba, pirinač materijal. I evo ga oni došli, oni mašine uključili, kompjutere, Japanci, sve to da snim. Kad sam krenuo, teoretski smo mi, ne samo ja, ne, drugi tako, ali treba uslovi da bi. No, i čudi se, kaže, kakav je ovaj narod tako sposoban da ovak savlada sve. Jer, pazi, oni nisu znali kako će se u praksi, u proizvodnji pokazati i ovi juklidi, folpaci i ovi sami bageri. Znači, i zato, a čulo se, pročulo se to posle, znaš, kako idu. Pisali njihove, one njihove ilustrovane stvari i to. I oni došli tu da se uvere. I onda sve delegacije koje su htjele da kupe opremu, oni ih dovodili kod nas na kop. Da pokažu na licu da, mesta kako da to radi. Da se uvere da je to tako i to. Jeste imali možda i ruske ove... Imali smo ovaj kamione. Grubi su, jaki su, izdržljivi, ali nije teško je za onog šofera da napravi 300 tura. Nije to lako. Da? 300 tura smo im tovarili. Ne može onda izdržiti to tako. Tako da uzeli smo neki kamion i odmah smo skartirali to. Kad smo topionicu gradili u Boru, onda Božin poslao je ekipa, tri inženjera u Nemačku, tri inženjera u Francusku, tri inženjera u Rusiju, tri u Boru. To imate mjesec dana studiranje, sednica upravnog odbora i radničkog savjeta, oni izlažu. I Rusi i Amerikanci tehnologiju ko da su prepisali jedni od drugog. Ali oprema nije, mnogo je kulturnija, lakša, modernije urađeno američka. Jeste skuplja. Ruska je bila za 50% jeftinija. Ali Božin kaže, uzet ćemo američku jer je lakše, grubo, imali smo sa ovim kamionom
neće. A tehnologija je ista. Tehnologija ostaje, ali samo oprema. I tako je flotacija formirana, i tako i ove bagere kupili smo, tako i sve to. Božin je mnogo voleo Majdanpek. I mnogo je i građane Majdanpeka. I brino je da, jer je Bor teo da utrapi svu svoju staru opremu nama, da oni iskoriste uđe novu. I on je dao. Ne. To je njihovo, oni zaslužili, njima nova oprema. A mi, kad stvorite kapital, kupite novu. I to. On je mnogo volio nas. I eto mi kad smo pravili, nama je igralište bilo tu negdje. Pa smo se posle preselili tamo. To sve radna akcija je rađena. I Božin pita, šta ima novog? Rekao, radim na dobrovoljne akcije, rekao, na igralište. Šta? Pa kako to radi? Pa mi smo napravili bre i platili smo igralište u Boru. I vi to uradite. Para ima, investicija tu. Radite to, to je za vas, jer vi stvarate državi bre para. Kažem ja, recite vi Miloradovića, Miloradović je bio predsjednik upravnog odbora bazena. Recite to Miloradoviću. On kaže, nema šta da kažem. Srušite jednu staru šupu i dostavite da ste zgradu staru srušili, da se uplati, da bi mogli da idu. A ovaj da bi se sad pokazali. Ne može, Miloradović. Neće, i tako nismo uradili to. Nego smo dobrovoljne radne akcije, Omladina je i uradila to igralište. Pa evo ti jednu situaciju, samo da ti kažem šta je mladost. Drugu smenu sam vratio, sneg do kolena. Rani su bili veliki snegovi. I sreća, stao je sneg, dođem kući, stojim se dulja, a sredsko mesto je bio još daj, od Milanovca. U 8 sati da si u komitet, tri put podvučeno. Pre polaska javi se u stanicu milicije. I nema prevoz, nema ništa. Šta da radimo? Sneg veliki. Mora samo preko brda. Bre, idem. Mladost, idem. Igao sam futbol, onda bio sam kada. Javi su milici, oni, evo imamo tu. Dade mi jedan pištol i jedan metak. Nek se nađe, kaže. Šta će mi pištol s jednim metkom? Pa nek se nađe, kaže. I krenem ja. Gde je pijaca? Tu je bila zadnja kuća. Već iza, već je brdo bilo, već šuma. I krenem ti ja tako, sneg veliki, malo prtina tu bilo. Kad vidim, ima prtina još nekad. Krenem ti ja, idem tako. Ja sam u 10 sati bio u kući, u 11, tako pola 12 sati sam pošao. Noć. Kad vidim, valja se nešto do zgora. Kad vidim, jedan. Zao, gde si pošao? Ma pošao sam za Milanovac, na sud me zvali i kaže, ne mogu da se probija, ja idem kući. Rekao, nemoj idem i ja za Milanovac, idemo zajedno. Ti idi, a ja neću. I ja probušim. U 5 sati jutro sam bio u Milanovacu. 5 jutro. Znaš kako, ne možeš ni prtine da poznaješ. Se nek pokrije sve, a čuješ samo ono kulme, zavijaju vukovi, ovamo zavijaju vukovi. I to. I bio tamo, održam to i vraćao sam se i u drugoj opet na smenu. Pešice, sve to. Tako dva puta sam išao noću za Milanovac, treći put pešice, ali onda sam išao putem. Bio put pročišćen. Jeste duže, ali nisi morao da praviš partinu. Pazite, dok sam ja radio na bageru, i uspeli smo da bi se održavala mašina kad uđeš tamo, mašina ovo sve to, pomoćnika, on je bio zadužen za higijenu, podmazivanje, sređivanje i sve. I signalist dole koji je notirao ture i vodio računa da ne padne neki kamen, da ne bi gumu posekli to. Posle kad sam ja napustio to, kad sam došao u konflikt sa ovim našim rudarima, napustim bager, i to je bilo 72. godine, pređem ti ja u tehničku kontrolu, bio sam šef tehničke kontrole,
oni ukinuli signalistu, pomoćnika skinuli dole, oprema propala. Ne podmaže, za riba jedna, za svega druga, to i tako otiče. Ko bi vero to da će tako da s tim da riti? A vas sva to neko drugarstvo, znači vidim da sad i kad pomenete imena tih ljudi s kojima ste radili baš da, stavno, da. Ove, kako ste se pomagali, sigurno ste jedan za drugo, znači... Svi smo se znali, svi smo se poznavali. Svi kubege su neka familija, prvom tomu. Da, i malte ne ste bili da. Skoro 24 sata zajedno. Pa da. Pa to je tako bilo. Bilo je, bilo je i dobro, i loše, i muke, i sve, ali se izdržali izgura. Mladost je izgurala sve. Da. Ne veruju oni da smo mi tako radili, entuzijazam je bio veliki. Na sat nismo gledali. Radimo u drugu smenu. Dođe poslovođa, kaže, jao, bunkeri su za flotaciju prazni, nema rude. Ništa, produžimo mi. Napunimo bunker i tamo ne idu u prezoru kući. Niko nije rekao, je, pa preko vremena ne. Završila se još jedna priča jednog čoveka koji je bio u centru, znači kad se Majdanpek i Rudnik gradio. Ja lično i nadam se i svi gledaoci su uživali u vašoj priči, Vaso. I puno vam se zahvaljujem, jer svako priča tu neku istu priču o rudniku pre 50 godina, ali je priča na neki drugačiji način. A vi ste je ispričali sa puno emocija i sa svojim i glasom i uopšte pričom pokazali koliko vam je stalo i koliko vam je tad bilo i lepo i ružno, ali na kraju je u stvari sve bilo lepo. Hvala vam najviše.